No nije tako. Da sad samo se ponovno piško pomoći, da se vate neće vidjeti. Da. A vidiš da je otkočio sa onom? Da. Ovo je dobro, su mrak. Ovo je mrak jedno. Ovo baš je. Vidiš onaj komadić drva koji je napravio. Na to je cijela vrta se vidjela. Ili ovako na motor? Piš ovako, da. A da, one nema motor, ne mogu. Nema motor. Viktor! Će se zabiti u ovoga. Neće. Šta neće, gledaj.
Bien. Qua. Bien. Ma. Ej, nemoj se zezat, Maša. Maša, možeš ti vratiti tamo, da? Vedi, sconosco. Sconosco.